Nekada polaznica, a danas voditeljka likovne radionice, Vranjanka Zorana Jovanović, kaže da je ostvarila svoj san. Ja slikam još i crtam još od malih nogu. Prvi put sam došla ovde sa vrtićem, ali prvi put je moja mama mene dovela ovde u 5. razredu da vidimo kako to ide, kako bi moglo u stvari da bude ovde i da li ja mogu da budem deo ovog magičnog sveta. I Vesna je pregledala sve moje radove i naravno ja sam prvo ulazila tim nekim plašljivim koracima, kako, šta, pa to je za mene sve novo. I ona je rekla kako se zoveš, odnosno pitala me kako se zoveš, ja sam rekla Zorana. I ona je rekla, drago mi je Zorana, ti se zoveš kao naš veliki slikar, vranjski slikar Zoran Petrušijević. Tako da verujem, da vidim po radovima da si veliki potencijal i da ćemo da ostvarimo jednu odličnu komunikaciju i saradnju. Meni stvarno trenutno ovde, što radim kao voditelj likovne radionice, je meni ostvarenje svih mojih snova i to baš kad sam, eto, kroz ove pripreme u likovnoj radionici, kako upisati taj fakultet, rad, i odjednom se ja probudim na fakultetu primenjenih umetnosti i baš stojim tu gde je Vesna stojala pre 30 godina. I to je stvarno bio početak tog ostvarivanja, u stvari, mog sveta, to koju želim da bude moja stvarnost. I onda kad sam ja upisala fakultet, prošla prva godina, druga godina, i dođem ja ovde na raspustu, i tu su bili Goran i Vesna, i kaže meni, pričaju sad Goran i Vesna sa mnom i kažu, pa znaš kako, Zorana, mi smo razmišljali ko će kasnije nas da nasledi, kome da ostavimo ovo čarobno mesto. I mi smatramo da po svim kvalitetima i vrednostima, ljudskim vrednostima, kako i umetničkim, da ti treba da budeš naša naslednica. I tada, u tom trenutku, prvo ja nisam mogla da verujem, a onda shvatila sam da u stvari, eto, moj san može da se ostvari, da bude u stvari moja stvarnost. I evo, trenutno je to sadašnjost i tada sam shvatila da mojoj sreći nema kraja i dalje ne postoji kraj moje sreće. Oba talentovana slikarka svestrana je u svom umetničkom stvaralaštvu i nije joj strana ni jedna slikarska tehnika. Ljubav joj je glavna inspiracija, a zagrljaj je pokretačka snaga. Kad je u pitanju moje slikarstvo, moja umetnost, trenutno radim na radosnici, radim, pa formiram eto neke svoje likove za decu i to radim, znači krećem malo ovako umetnički da kažem, pa se onda vraćam na grafički dizajn, nešto tu malo istražujem, tako da ja kad odem kući, odnosno meni, znači ja sednem i onda meni mozak radi, ja razmišljam kako dalje, šta je sljedeći korak i onda jedva čekam sutra da dođem ponovo u likovnu radionicu. Zorana je učestvovala na brojnim tradicionalnim izložbama likovne radionice, a juna ove godine imala i svoju samostalnu izložbu pod nazivom Kroz trnje do zvezda, u okviru koje je, pored svojih umetničkih dela, predstavila i svoje vajarske radove koji su nastali tokom njenog studiranja.